Pre nekoliko godina imao sam napad na radnom mestu koji nisam skrivio, naravno sad ću vidjeti na video snimku. Ako ima moje krivice, osudite me slobodno. Na ovoj stanici ovde retko kad ima ulaz i izlaz i stao sam na stanicu i evo pogledajte ovaj moment kad se upalila svetla, koliko dugo stojim u stanici. 5 sekundi, 6, niko ne ulazi, niko ne izlazi. 9 sekunda, zatvaram vrata i krećem. I neko se dere pozadi, viče, alo, alo, zvižduće. Ja stavim ponovo, znači nisam obavezan da stane, sam ovo odradio, a sam stao ponovo da otvorim vrata. Evo, pogledajte ovog lika ovde. Znači, vrata se otvaraju. E sad, ovo jedno krilo se nije otvorilo. To su bili oni Vučićevi Mercedesi, ako se sećate, koji su došli sa dvoje vrata. Treća su bila budžena naknadno, vidite na snimku. I ta treća vrata se otvarala ovako upolje. Pošto ima tu 45 stepenika, kada putnik stane tu, vi ga na unutrašnjem retrovizoru ne možete, pošto znači, čovjek od 1,80-90 da stane, neki grmel, nema šanse da ga vidite. Pošto je bio noć i mrak, kada sam ja pritisnuo, to sam tek na video na snimku sam kapirao, kada sam ja pritisnuo dugme da se otvore vrata, oni su počeli da guraju, da brže se vrata otvore. Tim guranjem to krilo jedno je zaglavilo, a drugo se otvorilo. E sad ja na desnom retrovizoru kada gledam spolješnjim, pošto je mrak, ja vidim da je kao otvoreno, ja ne vidim da su oba, pošto oni kad su oba otvorena markiraju jedno drugo. Znači ja sam vidio da se otvorila vrata, stojim gledam. Niko ne ulazi, niko ne izlazi. 9 sekundi stoji, niko ne ulazi, niko ne izlazi. I to je bilo mnogo što sam stavio. Zatvori mi ovde, pošto na to stanici redko kad ima ulaz i izlaz. I sad ja naravno zatvaram vrata, pošto ne vidim da se oni bore sa vratima, i krećem. Tad je viknuo ovaj lik kao alo, alo, iš, ja stavim ponovo, otvaram vrata. Ljudi normalno izlaze, ovi normalni su krenuli da izlaze, evo sad se vrata normalno otvorila jer ih niko nije gurao, znači oni su sami zaglavili ta vrata. Ali ovaj lik se probija, znači da istera neko nazvija svoju pravdu. I dolazi napred s psovkama nekim, znači majku, ovo, ono, znači počeo da baš da provocira. Nije znači, imao nameru da se iđe, nego imao nameru da provocira. Ja već ono polu iznerviram, vidim čovjek koji će se bije, ja kažem, evo ćete se iđeš ili neće, stojim tu puna linija, zakrčio sam ceo saobraćaj, ljudi sviraju iza. On, majku, znači drvlje i kamenje je najgore moguće psovke. Ja, da, pošto ne mogu dugo da stojim u stanici, da zakrčavam saobraćaj, ja sam morao da nastavim vožnju. Ja nastavim vožnju, on mene izađi na polje, da ti ne bi sad, i kreće u provokacije, ja sad vozim. Ja, znači, nisam trebao da krenem, trebao sam da stanem tu i da ne nastavim vožnju, jer ne mogu sa pod provokacijama da vozim 50 ljudi u autobusu, nizbrdica je, ne daj Bože da mi isprovocira, pokazujem da ima kamere ovde, znači, hoće se bije čovjek, on kaže, ima kamere, ne mogu da se bije. Pokušao sam da ga ignorišem, do jednog momenta više nisam mogao, stao sam ovde na stanicu i rekao sam da neću da krenem dok on ne izađe napolje. On nije te izaći napolje, povukao sam ručnu, rekao ja, oko nervozan da vozim autobus sa putnicima, ne pada mi na pamet. Znači, odvlačim mi pažnju, treba da pregazim neko dete koje pretrčava ulicu, šta god. I nakon nekoliko minuta objašnjavanja, kad vidio sam da neće izađe, rekao, sad ću ja u razrug pozovem policiju, pas ti sa njima posle objašnjavanja, neću ja da gubim vreme s tobom žice, ne pada mi na pamet. I on je uvatio taj moment moje nepažnje, da me udari i da pobegne, naravno. Najhrabrije što je mogo. I tad su novine pisale kao brutalno pretučen vozač na liniji 48. Znači, gledaju samo da napumpaju situaciju, znaš da novine čitaju, onda kao vidi tuku vozače. Nije on mene tuko, mene udario i pobegao. Znači, jurio sam ga, nisam mogu da ga stignem. Znači, neverovatno dečko brz, znaš. Saznao sam ja kasnije i koji šta ide živi i predao sam policiji, ali policija do dan danas ništa nije uradila. Je to neki narkomančić, neki njihov čovjek koji druka tamo, razumeš, pandurima i to je to. E sad, tužio sam za taj napad, dobio sam odštetu, a za drugi napad, za taj napad nemam snimak, ali isto je neki narkodiler, znači se sam na takve nalazio. Za drugi napad još uvijek vodim spor i sad ću vam ispričam da vidite šta se tu tek izdešavalo. Znači, lik me kod crkve napao iz Mirjevu, najstrašniji, kao čekajući te na okretnici. Stvarno je čovjek, posle sad, kad sam došao na okretnicu, naišao je, ušao u autobus i nema više priče, razumeš, krenuo na mene i šta se izdešavalo, izdešavalo. Znači, potukli smo se isto, znači, brutalno pretučen vozač, bla, bla, bla.
Ali najjadniji, najstrašniji, najsmješniji od toga je ovo što mi se desilo. Evo, upravo se vraćam iz suda gde sam imao ročište sa poslodavcem kod kojeg radim i zbog tužbe za napada na radno mesto, poslodavac je pozvao osobu koja me je napala da svedoči u korist poslodavca. Znači, ja radim kod tog poslodavca i dođe neko i pretuče me i onda poslodavac zove tog što me pretuko da bude svedok protiv mene. da li je ovo realno, majke? I sad, lice se nije pojavilo, naravno. Kako boli ona stvar. Lik je okorali kriminalac, on izlazi iz zatvora, znači čovjek više po zatvoru nego što je na slobodi. Tako da se oni pretpostavljaju da je sad u zatvoru i sad im poslat nalog za izrušenje, da ga na sledećem ročištu dovedu iz zatvora i da on svedoči protiv mene. Znači, kako on mene nije napao, nego što ne znam nija šta je, došao da kupi kartu. Znači, ne kapiram. A vodač mi je rekao, zašto nema sitno?